Što su gasi stabilizaciju? Samo se ne smanji. Gdje je pojačaj za vloga da imaš? Joj, gle kako dobro. Evo vlogu. Vlogu. I stav negdje na slatu pa snimite. Joj, jednog dana će biti moja. Ovaj sine koliko je dobro. Jel blit? Koliko ima baterije? Puna baterija. Hajde snimit ću ti jednom video s ovom. Da ću je kupit, ali neću snimit. Hajde. A nemoj. Govori da imam ne kupit. Ovo treba staviti negdje ovdje nakapo ovako tu pa da se drži, a ne skroz dole. Ajgor. Da vidi ovako jel sve išto. A najgore što se ja moram ovako nagijeti i onda mi se spusti sve. Ma ajde, da ću ja tebe ovo baš. Zato, a i tebi je težak kada, pa onda ti još više dopada na čelo. Ne znam već. Jao. Šta je ovo? Jel to oni renoviraju? Zgažit ćeš. Evo vidimo. Renoviraju bingo nakon jedno 20 godina. Pa šta god nešto radi. Znamo da zgazi baba. Prvi kadar i... To je na početak. Ne, to će sad tamo. Ma tabni, ali ćemo mi slikat kasnije. Evo vamo lijevo mene iz Future zgrade. Pozdrav ja iz Future zgrade. Što se ovo čuje ovog? Šta se ovoliko čuje? Nisam mislio na to nego na ovo što zgazi. Joj. Daj god te možeš ovo granično snimati. Šta je? Ništa evo, ovo je prvi bike vlog na kanalu. Stabilizacija, odlično inače. Evo tu ima Arena King. Malo, 30 ovako. 30. I nešto. Eto nakon 2,5 godine konačno bike vlog. Nadam da će... Nadam da će ispast dobro jer... Ne vidim jel snima. Previše snimamo dole, ne vidiš ništa naprijed, to je retardirano. Pa pomakni malo gore. Ne mogu pomaknuti da se ne vidi volan. Pa A još sam uzeo onaj super wide, jel? Ovo ti imaš to. Ajde. To me je cupilo možda ovako zvance i to je to pola ovako pola. Kod tebe se vidi dobro. A ne vidim. Kad sam ono prije snimao, vidio sam više nego sam. Uglavnom makro je... Ovdje za mene tiš me nekako prebaciti to sve. Isto snimao. Joj je zima, šta je? Minus 50. Pa ne, sam ću mijenjati kadrove. Ja gledam u ovo, evo. Deko. Ajde nešto idemo sada. Nema pojma gdje idemo. Šta će sve očekivati u toku vloga ako ovo sad, to sad što se desi? Svašta. A tu ima stabilizaciju. Ima isto. Ima ono vede, ako nagnješ ostaje ravna. Ravna. Šta? Ako nagnijem ovako, okrećem kameru ostaje ravna. Ja pa kad okreneš ovako, koliko dobro kad padneš sa ilinjice. Ako samo ideš ovako... Neću jaći na ilinjicu s ovim biciklom. Pa! Joj. Neka ima. Evo vidim ovako od ovdje, sad tek vidim da evo sad je počeo beton. Malo podigneš glavu i to je dobro. Ali ne moraš podigneš glavu da snimao, podigni kameru pa da ti možeš spustiti glavu. Ali ako podignem ja glavu onda se neću video. Vidjet će se, bo sad si onako praviš. E tako kad bi stojalo, onda bi se kad bi stojalo tako. Kad bi tako stojalo i zavežem ovako žice ili crveni od bakra i super. Pa ja sam ti rekao da ću on to reći. Ne može ova kapa za ovu kameru, previše je teška. Kako možemo Da snima? Snima. Kako sam malo prije onako, kaže patika, nema mene. Šta gledaš, brate, strgaj, da?
Nemam ja kočnicu. Oj, vratio se Šime i donio čistu ribu. Sjećaš se toga? Vratio se Šime i donio svježu ribu. Ja sam zaboravio, to ona neka tuna, ono nešto. Jo. Uj, to je za... Pa ona neka reklama. Reklama za onu ribu neku. Za Rio Mare. 100%. Ne bi znao šta je. I donio čistu ribu. A nije čistu nego nešto. I sad ćemo to gorčiti da. A, vjerovatno. To će biti tvoje, znate? A eto auteza, evo. Naš. I opet nije postavio. Nemoj stići niz bicikla. Hoćemo kroz Beckhouse. Ne. Što? Pa sad ću mi njih snimati. Kameru kako snima, kameru kako snima. Šta radiš? Vratio se Šime i donio čistu ribu. Znam. Nemoj ti meni govori ja pazim lijevo. Ja jesam lijevo. Šta bio? Pa šta znam? San Andreas, mjesto gdje se zezaš, samo rolaš, sa strane ne gledaš. Mnogo kad mi padio će da te reši muka, ali se to rješava bomba i bazuka. Ja sam... Evo, tu sam s mojim Remom. S mojim Remom. Tu smo s Renja Kingom. Ja, još ga rubaju sve ko Ma ne znam što je. A ovako isto kup. Ma šta? Mati. Kako niko ne vole. Što? Niko ne vole, neće da bude u videu. Tako znači. Joj! Joj! Opa! Oj, ptice retardira. Mama, jodi. Mogu da sve stavno pa ja zamijenim. Gdje? Ono gor. Aj. Evo ti za thumbnaila jedna slika. Trebamo stati na neku zgradu i snimiti sam i selfie štapom do tamo. Kako bacamo bicikl sa zgrade. Sad spopnemo se gori, onda ono vidi se dole pad, a mi snimamo tamo. To bi bilo Daško. Pa ne znam šta ste. A ti mene ne. Ovo što me boli gost sada. Ja boli. Ja nemoj ti imanji. Gdje? Šta ti? Ma djeca, haj. A ja glavu. A ne znam. E tako to da čovjek. Ne znam. Pa vidi ispod te kape, ono. Ja mislim to. No šodinja se daj. Brži ba. Da ja slikam ovako. Pa da ja džava počeo s njim. Evo nas tu sad malo radimo thumbnail. Tu je s nama Aleksić Motor, ili Perović. Prije izmide Perović, on je veći retard. Marš. I eto tako. Brate, pokvarim se točak. Evo sad ćemo uzeti. Čekamo biciklijadu, da on snija ništa. Sad ćemo uzeti evo ovo tu. Pa će biti malo bolji kadar. Nemoj sad daj vam slikam ovo, please. Šta ćeš slikat? Ajde gas. Šta je? Dobro mi je ovo sve ovo. Baš sam se izlečio smehom. Čuo si to ovako dobra slika glava. Jesi da.
Neće, što snimaš? Snimam. Da. Tvoja mala me i dalje smara. Ode nemoj tu raditi. Nemoj cigare retardirano. Ljubav, pa vidim se ja. Svako sam. Znam se tako za tam nema. Ajde za cool sližu jedan jednu, jedan hoćeš. super. Da vidim kako će izgleda, daj. Šta? Ajde tako. Daj. Aj, kako se čulo. Vidi ovo kad se premeće. Tamam za profil naslika. I za tebe su ja onako... Da, za snapa je naslika. Ja ne snap, tako da... Tvoja mala me i dalje smara. Ajde sad, da vidim da li će to dobro snima kad budeš ti se nagri. Ode Gica malo. Jo, je zima. A gdje vaš taj dop? U Mladenovcu? Ovo loše. Remina Gica malo. Ovo kao dugo nisam držao na glavu. Evo ga Remina kek iz 2021. Vidivac. A tebi se slaže uz tu kapu, tu sijo tako. Šta se slaže, vidim ušiju. Koretar. Hajde, da vidi ovo. Či. E vidiš koliko tu udara ovo, konta. Ne. Trebalo je da bude za video da dobro šutne. Da. Brš. Ajde. Mi za je sad dobro. Joj, više ova lopta. Jel mene ovo snima? Bok dečki, koliko je ura? Joj, ti imaš Evo ga, i kapu. Reakcija na reakciju. Od reakcije na reakciju. Ocijenio sam 10 svojih najboljih filmova. Ko je to? Ti Šta? ocijenio svoje filmove, znaš? Nisam ocenio svoje filmove, sam ocenio Marvel film. Ja ocijenio svoje MC filmove. Ajmo. Hoću možda bi ga sjeti ja uzeti ono nešto 5. Kako neki? Jest. Ovako? Ako. Kako si igrao? Prvi bike vlog. Ovo je sad početak budućnosti. Aha, bukvalno. Samo što ti uvijek ukuću da treba. Hajde da onda vidiš šta tako. Ovo je Može? Može. Bio malo zaboravio trebam skrenuti. Bio sam do kraja pritisnuo košnice. Eno ga Rema iza malo kasnije, ali hajde. Sad ako je ovdje mogo sići, bit će dobro. Valjda ne bude nikak. Nula košnica. Jesu vidio, jedva sam vidio ovo njemačka zastava, tek sad spam. Ja. Sjećam se onog vloga, Vlogmas. Što? Ovo treba još jača stabilizacija za ove bosanske ceste. A nije ova nije dovoljna. Gledaj rupa, gledaj cestu. Ono sad na videu letim sam. A nije to baš dobro. Ah, baš sam se izlečio. Hehe. Baš sam se izlečio. Smije. Joj, moja škola. Kako volim ovu svoju školu.
Sjećam se kad sam imao historiju tamo u onoj učionici. Učili o Mešu Selimoviću i kako je nastao, ko ga je napravio. Jel se vidio ovdje? Što radiš? Ne bre. Kad smo išli prošle subote? A nije, ja sam prije 2 sedmice. Oj, nema šans. Pa koji je datum? A jes prošlo. Kako samo prošlo? Čini se puno duže. Ne može biti tako danas 12. Pa... Ne može to biti 4. Pa nije isto. Super, dobro je to. Znaš što sam našao kako ne znam, nema vatre, ćeš biti cijel. Baš da su umor. Evo, sada sam počeo. Pa to što je zbunio vraćao. Avanture sa Iked. I ovdje je slijepo nasup. A ovdje nije. Evo ovdje ova kuća što smo snimali za Future zgrade. Bencili bi nam. Trebamo staviti oko jednu vodu. Oj, koji su. Ovo vodalo zalijevo. Pa isto ti dođe. To ti na hrvatskom. Ovdje vodalo za... Oj, koji su, pa šta? Bukvalno meni kaže retrovizor, lijevi, desni i sredina. To je nazad. Okolo kućno vodopišao. Aj, pratim. Ajde. Oj, pa šta je ovo? Hoćemo u konzum? Bingo sad. Pa nakon ovo. Jo. Uzmemo isti onaj sok što smo htjeli, znaš. Pa nemoj isti. Daj, ajde bolje isti. I staviš isto mjesto i prođe ista žena i kažeš, pazi kamera, koliko je to bilo dobro to volodka. Šta ćeš? Sad treba da snija to prema meni. Ne da moraš mu brojati sa rukavicama. Lako da je. Čudno. Ajde, evo ti kupim jedan ledeni čaj. Prima predaj, novca. Ne znam, šta ima ovdje od Energy? Ajde. Hajde uzmi tu jednu u limenci malo, ono od 250 ili 33. Miješ onu veću. Pa uzmi... Energy. Koji? Fast Energy. A ne ja veće. Ima. Kola ima sam malo. Ima i veliko. Ne. U limencu. Ne. Ako nabavim, plaćaš. Od 500 ml. Ja. Ne, ja nisam nikad vidio. Nema 100%. Hoćeš da uzmem? Gdje da vidim? Hoćeš da uzmem? Koliko košta? Ajde koliko god košta. Ali nećeš moći popiti hladno previše. Ne veze, ja ću te pokazati sam da ima. Pokaži, ali nema ko... Uzmi onu malu. Crazy summer days. Šteta nije niko došao pa da...
Nije hladno pivo. Pa vidiš da je 330, nije 500. Ima ona manja, ima ta. Ali ti si rekao 500. Nisam rekao ništa za 500, ja sam rekao da ima veća i manja. Rekao si, ja ti pitao Ja sam rekao ima 500, veća i imao manja i video, čao. vidiš. Ali ne, ti si rekao ima od 500 nešto. Ja sam rekao samo da ima Ne, ta ti si manja rekao, od 250 ili 300 koliko. rekao si da ima ta od 500. Ali Možda se to na od 500 mililitara u flaši. isti si braco. Fuj, ne poredim me s tim retardom. Jo, pa te više ne mogu prepoznat. To vlog, a? To uloga, a? Aj, opet, Ma, pa ja te više ne mogu prepoznat. To uloga, a? Ma ja, malo. Aj, čao. Super. Side quest. Brate, ja tebe ne mogu prepoznat više. Ja tebe više ne mogu prepoznat. Kakav si? To vlog. Ma ja šta, poslije 100 godina. Aj, čao. Snimavaš, snimam. Ma nije, to ti je sve samo movie scene. Da. Da. Otmice je ubistva. Svako mora naplati. Ja ću vam bar. Joj, tvrtko, pokaže nam svoje tajne. Sad smo mi ona žena što prolazi. Sad smo mi ona žena što prolazi. Joj, da je malo paziti samo na kameru. Da je malo samo paziti na kameru. Ja sam na to mjesto. Šta? Ja stavim bicikla negdje drugo. Što? Pa, da se zamijenim, drugo. Može su istom sad. Vodi. Ali da su istom. Pa zna. Ali ja to treba. Zato što ja nijem druga već. Ja to treba. Pa ne, hoću da bude isto. Pa nismo, ne mijenjamo ovaj put. Trebali smo zamijeniti sve. A, nismo. Šta je, ne? Vidi. Ostalo onako. Vrećica ispala od slušalice. To Amanda. Šta? Ovo. Pa nije neko. Slušalica. Sjedio tu na klupu, pa ako sam slušalice radio, Eto, pa je. Et. a treba što sam na ugor klupu, onda najbolje dođe. Eh. Kad uđe, nema vrećice. I sjeti se da sam ovdje uspao. Pa ja. Ja još uvijek nekad zaboravim da ovo stvarno makam. Malo lijevo. Čekaj, uzeo sam previše vajde. Inače, bila je poduta. Tako. Nisam ona mučna. Što bi ono? Ma tek je prvi vidim. Ja. Sad oborio. A sad ćeš šuškat. Te ja možem. Ajde. A te ja sam već pristao. Ti. Ti izbasti. Kamera. Ajde. Od kamera. A ne. Ja, Ajde idi. pa ću da ugurati ljudi. Čemu to? Čemu gurati? Koliko je dobra devetka. Ali ja sam mislim da je ovo veći. Da je bar ovako. O, toliko na glavi držim to Pa dobro, ajde. Ali kad znaš, koliko, Povećaj za 2 tu, centa da. od tvoje. 11%. Ništa, reci pozdrav za vlog. Pozdrav za vlog. Kakav je ovo tu prasja? Više 4 GB još ostalo, hajde. Što 4 GB? Ma nije, možda 40. Ja, hajde. A možda i nije. Ti imaš 2 baterije. Ne. Ovdje piše za jednu, ovdje piše za... A ovo je kartica. Ja, hajde I bjež. ona ti na naranđasto. Ja neću moći ovo prevasti. Kada čuješ brm brm, znaj da to sam ja. A haj. Idi sad lijevo. Idi lijevo. Lijevo. Sad kad se slovim. Nemoj samo tu ne... Vidite ga. Joj, kad sam bio prolazio u onom videu,
onaj kop vlog. Šta pričaš? Šta pričaš? Ladno. Gdje god, samo da bingo seti. Ne mogu zakočiti. A eto, brže ja. Moram sad gasiti. Evo nas u Reminim odajama. Jaba, možeš ti to snimati. Mogu samo od prozora snimati. Moram reći. Sad ćemo snimiti jedan Minecraft gameplay. Ja sad snimiti jedan cinematic video, wow. Rema. Gledaj kako su... Gledaj. Šta radi? Gledaj. Evo nerviram stabilizacija, evo vidio kako okrene da kasni. Ali to je stabilizacija. Ali kasni i previše. Ali ne kasni toliko. Ali to mora tako. Ali meni to nisam nerviram. Ali to tako treba. Nešto, evo bilo sam igrao malo... Čuo ovaj mikrofon. Tu je negdje vodno. A nešto je tu bilo igrao to. I eto to interesantno. Bolji mikrofon taj nego na gamingu. Evo na svom akauntu, a... Ko nije? To je cool. Napisao što. Lopata bol mat, lopata. Šta pita? I ništa, evo, imamo i ovo što sad ću pogledati. Šta se vidi, sve se vidi, evo. Baš sam se izlečio smehom. Pojde. Šta radi? Koliko da je? Ne znam, svinje sad čitao, ali treba. Joj, mama, to nemaš ništa. Ako staviš udaljeno. Čekaj, šta? Mora ovako da. Šta radiš? Podržim te svi. Ali ja sam i Evo, da. Ne treba da bude... Da bude pop ovako. Kako se čuva? Koliki se ljubac? Bukvalno. Ti vidiš. Kako držimo oko neki cigan, ovako. Ništa, to je to onda za ovaj video. Sve čuju to. Ne može. Ništa, to je to za ovaj vlog, bio je cool. Vjerojatno najbolji vlog do sad, uslovim. Ništa, ti ima to tu. Ovdje ima Rema. I to je bilo to za danas. To u mraku što u parku. Ne. Kako lijepo zvao. Imaš što u tebi da sam. Vidiš što radim. Bukvalno sad. Ništa, to je to za ovaj video. Ostaje like, subscribe i vidimo se u sljedećem vlogu, video, gameplayu ili bilo čemu i čao. Snimamo film. Da, treba na kartu. Kažeš nešto, o nešto, pa ja te ne mogu prepoznat, pa ti to vloga. Je zavam te. Pa ne moraš tako hodati. Možeš blooper se raditi. Na kraju. A nije, ti snijeg prvog vidio. Često on je to tako rekao. Kako nije? A ne znam, hajde. Čekaj, kako je što? Ti pa ja, pa ti pa ja. A što sam ja rekao? Ti kažeš, o pa ja ne mogu te prepoznat, pa ti ovako to vlog, a ja kažem moja. O pa ja te više ne mogu prepoznat. Pa ja to tako treba. Ja tebi to treba reći. Ne, ti s njemu to rekao. O... Joj ciga. Pa ti si Erol. reći to tako. Ti si Erol, ja tebi trebam. O, ja mislim da sam ja. Jo, pa koja lojka ja sjedim. Nemam pojma. Jo. Džaba, mogao je biti uspješan na tem. Pa mogu je da ti nisu zaboravili taj. Ti izabere. Aj požuj. Još bolje. Evo, followajte Rema Kinga na
Joj, bude voda. Ej, hajde vam. Čuj ovo. Kako ovo opet? Ne znam. Ima kamera, nema mjesto. Ima. Kako su uopće dole pola? Znaš što sam našao kod Kineza? Nema vakar, ćeš biti cigar. Ja ne znam. Baš da su mokri. Vidim. Evo sad je 14 i 8. Na, Šta? nisam da sam našao nešto se ovako pumpaju markeri. I da ovako napisao ko ovo. Razuzmi? To oni vodeni. Ja, uljeni. 2 marke. Ja to ne smijem. Evo, isto. Koliko daš? Vi neki cigani pokušali izvrstati kukasti krst. Jesu stvarno. Jes, hod vidim. Ništa, sljedeći put nastaviti sa 2. Uništiš jednog, 2 dolaze. Jesu. Aha, htjeli izbriš. I ovaj sve. Retardi mrtvi. Brš! Mujanović. Ovo tu ne briš, ovo briš. Amere veli, tebe koliko to loše. Pop, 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 pop. Daj im stabilizaciju ovako sam. Sad izbriš. Haj, skoči dole, ja snimam. Ja, digni prednji dio. Digni prednji dio. Ha, ha. Pa daj na zadnjem točku cigan. A tako reci. Joj. Pa moraš da bude bliže. Polomit ću se. Pa probaj da ne. Ko će zadnju? Pa zadnju mi. Snimamo spot. Shit. Šta je? Samo probaj ako spaneš da ideš malo tamo, da ne udariš moje. Ja mislim da to najbolje, ja ne mogu reći. A hajde. Nema šanse. Vidjet ćemo što možemo snimiti. Eno, probaj. Šta se radi? Ja ne mogu. Ide. Ne mogu. Boli me sve. Šta ne? Ja ne mogu. Pa ne mogu nije. Ja mogu ženski. Ajmo istoži. Ajde. Reci sad pa si. 3, 4, sad. Ovo je naš koliko boje ramena, nisam dugo ramena. Ja ne mogu nijedno. Čekaj, mogu. Mara, baš sam se, ja to ne mogu ništa.